Zdrav svima, ovdje Luka i ovo je moj novi video. I danas ću odgovarati na pitanja koja niko ne pita. Hajde da počnemo. Prvo pitanje je, spavaš li sa otvorenim i zatvorenim vratima ormara? Pa spavam sa zatvorenim vratima ormara zato što su mi vrata od ormara stalno zatvorena, sem ako ne uzimam stvari iz njega, tako da spavam sa zatvorenim vratima ormara. Uzimaš li šampone i regeneratore i skupatelo u hotelima? Ne uzimam zato što uglavnom uvijek sa sobom imam sve što mi je potrebno za ličnu higijenu, tako da ništa ne uzimam tako iz hotela. Jesi li ikada ukrao ulični znak? Pa nisam, ne znam ko to još radi, ali ne, nikad nisam. Niti verujem da ću. Koristiš li nalepnice post-it notes? To je za neko ko ne zna što je to, mislim, to su one kao nalepnice, što ima, to je kao papirići u različitim bojama što imaju, znate, ono lepljivo, i onda se tako zalepe, mogu negdje da se zalepe, i to uglavnom koristim ponekad ako je nešto baš važno da ne zaboravim. I to me podsjeti, zalepim na neko vidljivo mjesto i onda zapamtim šta treba da uradim. Sečeš li kupone i da li ih koristiš? Pa ne koristim kupone i ne sečem ih, ne sakupljam kupone. Da li bi radije da te napadne medved ili roj pčela? Pa ovo je teško pitanje zato što, ne znam, ne bi niko volao da ga napadne medved ili roj pčela. Ali ako već moram da izaberem, to je vjerojatno bio medvjed, zato što, ne znam, mislim da bi nekako lakše pobjegao od medvjeda nego od pčela, zato što pčela mogu da mi sujedaju i onda da, ne znam, samo situacija je. Imaš li pegice? Nemam pegice, nikad nisam imao. Da li se uvijek smiješ na slikama? Pa, uglavnom sam nasmijala na slikama i volim da se slikam, tako da imam dosta slika i uglavnom sam nasmijala. Brojiš li korake kada hodaš? Pa, ne brojim baš korake, ali ja mislim da se to uglavnom imamo kada, na primjer, onako, kada je popločena ulica i onda kao gaziš po jednoj boji pa ne smiješ da zgaziš na drugu. To ponekad radim kad mi je dosadno i nadam se da me razumete o čemu se radi. Jesi li kada bio na kampovanju? Nisam bio ni na kakvim kampovima, ali volao bih stvarno da, zato što mi je to jako lepo da provodim vreme sa prijateljima u prirodi i da kampujemo noću, da spavamo negdje u šumi, negdje, to mi je jako lepo i volao bih. Onda, koliko je prošlo od posljednje kampovanje na kom si bio, pa nisam bio nikada na kampovanju. Igraš li iako nema puštene muzike? Pa da, ja volim i da igram i da pevam, tako da ponekad sam sebi stvarno, to jest muziku pevam i onda tako igram. Grizeš li krajeve olovaka? Pa ne baš. Ne znam, to nikad nisam radio, niti grizem noklje, niti tako olovke. Ne. Veličina tvojeg kreveta? Pa ne znam sad kako se tačno zove, ali to je onaj krevet, evo ga ovdje. Ne znam, on je običan, ima fioku dole kao još jedan krevet i ne znam stvarno koja mu je veličina. Omiljena pesma ove nedelje? Pa, to mi je bila Elastic Heart od Sije. Ne znam zašto sam ono volao sam da je slušam baš sad u posljednje vrijeme i da. Gledaš li crtače još uvijek? Pa gledam. Mislim, volim da gledam, tako da pogledam neki, uglavnom uključim ponekad Disney kanal. I onda tako pogledam neki crtani ili da on deče u seriju. Tako da gledam. Film koji ti se najmanje dopao? To je bio neki, mislim, horror film koji uopšte niti je bio strašan. Tamo sam se pripremala da gledam pravi horror, a ono je u stvari bio
neki veoma glup film, nerazumljiv, i taj film se zove Nešto uvrnuto, to je, mislim, novi film da je iz 2014. i po onoj slici izgledao strašno, ali uopšte nije i baš je glup, tako da taj film se uopšte nije dopao. Gde bi zakopao blago kada bi ga imao? Pa ne znam, verovatno negde na neko bezbedno mesto gde bi retko kome palo na pamet da može da stoji blago. Omiljena hrana, pa volim piletinu i ribu, da, uglavnom to, volim i po neko povrće. Koji bi film mogao gledati iznova i iznova, a da ti ne dosadi? To je definitivno Titanic, to je film koji ja stalno mogu da gledam i uvek me onako rastuži i stvarno mislim da je veoma dobar film i mogu uvek da ga gledam, a nikada mi bude dosadno. I kada bio u izvidjačima, pa ja mislim da to i baš nema kod nas, on u Americi, kao, ne znam šta je to tačno, ali čuo sam za to, ne, nikad nisam bio. Poslednji put kada si napisao pismo na papiru, nikad nisam napisao pismo da pošaljem nekome ovako poštom, ali napisao sam čestitke za rođendan, da napišem, ako se to računa. Umeš li da promeniš vode na kolima? Ne. Ne znam pošto mislim. Ja ne vozim još uvek, tako da ne treba sa time da se još uvek opterećujem. I kada dobio kaznu za brzinu, tako ne vozim, tako da ne. Omiljeni sendviči, pa uglavnom volim sendviče sa piletinom, da, i sa piletinom i sa zelenom salatom, to mi je jedan od omiljenih sendviča. Najbolja stvar koju bi jeo za doručak, ja bi stalno jeo Elvitu, ona mi je stvarno super za doručak i drži me siti, mi je stvarno mi je super. Najčešće u krevet ideš oko? Pa, uglavnom idem, ne znam, oko 9-10 u krevet, da. Jesi li lenj? Pa onako, ponekad jesam, ponekad nisam, zavisi koliko je šta važno da se uradi, ali, pa, jesam lenj, onako. Kako si se oblačio za noć veštica? Pa, mi kod nas ne slavimo taj praznik noć veštica, ali ja ću to da prevedem kao maskenbal, tako da uglavnom sam bio, ne znam, neki gusar ili sećam se, jednom sam bio maneken i tako mi je to bilo zabavno. Znak u kineskom horoskopu, ja sam zmija. Koliko jezika govoriš? Govorim engleski i francuski, onako, pomalo njega učim u školi, mislim učim i engleski, ali engleski znam dosta dobro. Jesi li preplaćen na neki magazin? Nisam. Kupim ako mi se, mislim, kupujem neke časopise koje mi se dopadaju, uglavnom svakog meseca, ali nisam preplaćen ni na jedan. Lego ili neke druge kockice, pa da, Lego su mi bile jedna od omiljenih igračaka kada sam bio mali i stvarno te kockice su predivne. Ognjen Amidžić i Ivan Ivanović. Pa oni su obojca, mislim, komičari koji imaju svoju emisiju, ali ne znam, nekako ne gledam ja baš televiziju, tako posebno ne naše kanale, ali ja da kažem Ivan Ivanović. I kada gleda operu, ne, ali onako voleo bih. Plašiš li se visine? Pa da, plašim se. Ma ja volim da budem na visini, ali onako nije mi baš sve jedno, imam
onaj osjećaj kao, ne znam, pevaš li u kolima, to u kolima, ne znam, kada se vozim negde, ali logično, ali ne. Sljedeće pitanje, pevaš li pod tušem? Pa da, uglavnom pevam pod tušem, volim da pevam i da. Sljedeće pitanje, igraš li u kolima? Pa da, pa i ne igram baš u kolima. Da li si ikada koristio pištolj? Ne, nisam. Nešto ne volim baš oružje. Poslednji put kada te slikao profesionalni fotograf, pa to je bilo možda, da, bilo je pre nekih mesec dana kada sam se slikao za Vuk. Da li ti je Božić stresan? Pa nije, zato što je to praznik, jedan, to jest najlepši praznik koji treba da se provodi u okviru porodice i meni to uopšte nije stresno i stvarno baš volim kada dođe Božić i svi ti novogodišnji praznici. Omiljena voćna pita. Pa volim pitu sa jabukama, da, to mi je jako lepo. To je voćna pita koju volim. Veruješ u duhove? Pa ne znam, onako ponekad, mislim ne mogu ponekad da verujem, ali ne znam tačno, ne znam. Znam da ipak sigurno nešto postoji kada umremo, ali ne volim da razmišljam o tome. Da li si nekada doživao deja vu? Deja vu je to ono, znate, kada, to sam već doživao, kada vam se desi da neku situaciju već kao da ste doživeli i da to mi se, pa događa mi se ponekad. Tako, nosiš li papuče? Da, nosim po kući, ali da, ako se misli na papuče po kući, da, ali napolju one leti retko, uglavnom ja nosim sandale. Bade mantio, pa da, posle tuširanja i možda ako je hladno ili tako ujutru kada ustanem. Prvi koncert na kom si bio, pa ja i nisam bio na nekim koncertima zato što uglavnom zvezde, to jest pevači koje ja slušam i nisu dolazili u Srbiju i nisu iz Srbije, tako da je to verovatno bio neki koncert ovde u gradu, na pošto su se često održavaju koncerti u centru i onda verovatno bio neki od tih. Ideja ili tempo? Pa ne znam, više volim tempo, zato što je veći, mislim, velika ideja ovde, ali volim više tempo, nekako, to mi je prava rovna kuća. Nike ili Adidas? Pa volim i jedno i drugo, ali nekako Nike su mi bolje. Više volim njihove patike, to jest ne samo patike, nego svu sportsku odeću i obuću. Chips ili krekeri? Pa ja retko jedem jedan i drugo, ali ja da kažem čips. Suncokretove ili bundevine semenke? Pa više volim bundevine, zato što mislim da su one zdravije i nekako mi je lakše da ih jedem, a i semenke retko jedem ovako baš digritska. Onda, postoji li profesija kojom zamišljaš sebe da se baviš njom u životu, u budućnosti? Pa ne znam, još uvek mislim da sam još uvek mali da o tome razmišljam, ali verovatno nešto možda vezano za medicinu, pošto to volim. Da li si dobar u spelovanju? Pa jesam, mislim, ne znam, nikad nisam nešto obraćao pažnju na spelovanje, ali pretpostavljam da jesam. Eto, to su bila neka pitanja koja sam ja izdvojila kao zanimljiva i pitanja koja niko ne pita. I da, htjela sam samo da vas obavestim da ja sutra putujem u Švajcarsku. Putujem nešto sa školom, to je kao neki projekat o, za obrazovanje o pravima deteta i tamo ću se zadržati 2 nedelje i
naravno snimat ću vlog svaki dan tamo i bit će mi drago da, to je kao da sam vas sa mnom, ali ne znam tamo koliko ćemo uopšte imati mogućnosti, mislim uopšte vremena da ja tamo uploadujem videe, tako da će najvjerojatnije kada se videe bit će uploadovani kada se budem vratio. I da, hvala vam na gledanju i vidimo se. Ćao!